Ha? Koga hoćeš? Da prvom 100 kila 10 puta za isto. A, znam, ono daš ovaj klip. Transfer da radi sa 120 kila. Dobre. On, kure, i ona namerašio se da je stigla. Ja ću to da radim sa 160. Za mesec, dva, ali. A dobro. Da mu dođe mi dva, ali. A dođi da vidiš ovaj ugo, a? Onda priđeš sam malo kao. A dobro, nisi ti uključio još na crveno ovde, a? Jesam, bre. A jesi, već nimaš. Pozdrav youtuberi, u današnju klipu. Ne vidim ništa na što ne, moj lan. Gledaj, snimaj, a? A? Ovo je ova panke da snijemo. Kako sam pre mesec dana, radi 90 kila, ovako. Sada ću promo 100 kila, ali da ne bude... Da se prekrstim. Aj vidjeti da budeš bos. Da. Gledaj mi. Lagan. To je znanje, to je znanje. Ako hoćete trenati kao ja. Slušajte Čiču. I sad možda ovako, ovo je inače bio snimatelj. Pogledajte vi tu genetiku. 97 kila imaš, kako veš? 98. 98 kila. Na 2 metra. Wow. Tu je. Wow. Evo trenutno jedan početnik, koji kao što vidimo trenutno je mršav, ali šta je počeo da radi? Počeo da radi čučnje. Koliki si. Vidite koliki čovjek, ali koliko treniraš dugo? Nedelju dana? Pa to je to. Znači, on je radio ovde ove vežbice, koje možemo da radimo za animaciju, ali... Koliko si uradio? To je sad za zagrevanje 15. 15 puta? Stavi više. Stavi jedno. Po 10, nemoj po 10, po 5. Po 5 sa strane. Koliko si stavio? Po 10. Vidite youtuber, ja sam mu rekao po 5 da stavim, stavio 10. To je znak dobrog vežbača. O! Ovo nema nigde. Ako neko zna... Ako neko zna da ima ova trenerka se kupi, nek mi javi obavezno. Daću mu, na primjer, ako je ovo 2000, ja ću mu dam 1900. Evo dovoljno. Vidimo se da. Evo ga, gospodin, definicija. Da. Definicija, definicija. Sad kad se budeš skinuo, ima da dobiješ odmah sponzora. Znači, youtuber, ja sam vidio u životu dva definisana čoveka. Baš, prirodno. Ovo je jedan od njih. Leđe radiš? Pogledajte vi toga. Šmekira. Ja sam mu rekao, ja da sam on, ja bi se špricao odmah. Jer ovaj čovek možda bude prvi u Srbiji samo ako jede kao ja. I vežba kao ja, a šprica se. Mislim, ja nisam loš, ali nemam genetiku za definiciju. Sad ću ga snimiti, neću još da se napizdamo. Noga, noga mora da bude u pravstu, vidim to. Radi li ja ću posjeti. Kako si to ovdje jedno ti ovako, jedno ti ovako jedno? To ti gledaš prvo sebe. Ako ti samo uči da si... Zaboravio sam da stavim krpu. Ovdje šta ako radi neko žensko, posle dobije besplatnu oplodnju, mislim. Mislim, nemojte da vi zamerite, ja malo ovako šaljivo volim da vam pričam. O vežbanju da bi bilo malo zanimljivo. Ali u suštini sam jako ozbiljan kad vežbam. I kod mene nema trpte mrte, neće. Ko ja ga radim ili ga ne radim. Neće. Grška. O,
neka za handling, nije toliko loša, ali opet najbolje je po meni, znači posle mrtvih dizanja kad legnete i onda bacate nogu pozad. Ubedljivo najbolje za handling. Vidiš kako rastu noge, nisu loše, još nisu jake one, ali pre mi je bilo ovde ovako, vidiš sad imam rupu kad stanem na belo. Defa, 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 defa. Kad radi ovo u sebi misli defa, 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 defa. Daj, from double biceps, da vidim. Pogledaj. Ovo je nenormalno. Ovo je genetika jednom u 100 godina. Aha. Kako? Možeš tako, samo spusti se do dole do kraja. Ajde. Pa za biceps ne možeš da pogrešiš nikad kad radiš. To ti je najlakša vežba, ne imaš tu greške. Koliko imaš ti kila, kaži? 56. A izgleda kod ima 75 zbog definicije. Znači, dobra stvar definicija što izgleda ovako, ali loše kad... Pa stignemo s tvojim kodbita, pa dobro. Jel, jel, masu ide? E, pa mnogo hoće. Evo ga definicija ušao. Defa, brate. Nema šanse da se skine, brate, pa de može. Gledaj. Kako stavim ti znaš? Eto. Uno! Počekaj bre, ovo normalno bre. I ovo je neri, znači ovo je full neri. Ovako možda izgledate, znači full neri, samo ako imate full genetiku neri. Ali mora da imate malu kilažu, znači. Ovaj čovjek bi dodao još 15 kila, on bi bio masan, ali ovako je. Šta ti rekao doktor kad si vadio krv? Kaže da mi ne treba na gumar. Što? Kaže, imaš pene na izvod, kaže, možda izvodiš pene. Ma idi bre, brate, ovo je ovo. Ovo je bolest, brate. Vidimo se, brate, čuti! Da. Gledao. Murija je otpisan u startu. Dolazi Zoran Đinđić izgleda. Jeste videli youtuberi kako izgleda lik? Kao što sam rekao, ja sam video još jednog samo lika koji je tako prirodno definisan, znam 100% da je prirodan. Ali opet, ista građa, ovako isto je tako 60 nešto kila, 70 maksimum. I to vam je jednostavno genetika, to vi ne možete, ne možeš da sad kažeš da daj mi ishranu da budem definisan tako, to ne postoji. Znači ti moraš prirodno da budeš tako definisan i takvim ljudima je recimo lako da idu na neka bodybuilding takmičenja i tako to, jer on ne mora uopšte da se trudi nešto, ne mora čak oni, njih milion bi uzeli neke diuretike i tako dalje, neke hemije da bi samo izbacili vodu. Ovaj čovjek je već prirodno tako. Ali problem kod ovakvih ljudi je što bez steroida on nikad ne može da izgleda veliko, znači sad vi prirodno treba da napravite neki balans. Ja sam uvek, naravno nikad ne bih vam savjetovao da budete veliki, ono masa kao da budete debeli, ali ja sam tu negde za medium, negde između, jer prirodno moraš da napraviš neki balans, da izgledaš lepo u odelu, a i kad se skineš da ne izgledaš debelo. Evo sad su ovi odradili trening i ovaj sa definicijom je odradio trening i verovatno posle toga neće ni da pojede bananu ni da popije proteinski šejk i kreatin može unutra da se ubaci. Znači što je najvažnije, znači mora da jedete. Mišić ne može da se stvori sam. E, posle kad dođeš do prirodnog nekog limita, to je to, onda si car. Posle ili se šprica ili ostari takav. Još jedno važno obaveštenje za sve koji me non stop pitaju gde mogu da kupim ove bodybuilderske majice koje vidite u klipovima ili na mojim slikama na Instagramu. Jednostavno, od sada imate novi profil na Instagramu koji se zove Niksazizu Shop. To ne vodim ja, znači, nego ljudi koji štampaju te majice, tako da nemojte tamo da pišete neke poruke koje su upućene meni. Zapratite ih na Instagramu, znači to vam ono savjetujem jer su mnogo lepe slike. Tako da imate dosta tu majice, imate kape i ja mislim da će staviti uskoro i trenerke neke old school. Možete da naručite iako ste iz inostranstva. Također imate na Facebooku ovu staru stranicu Niksazizu prodaja majica, ali bih vam savjetovao, pošto sad svi idu na Instagram, javite im se tamo, bolje za vas, manje ćete čekati. Tako da hvala što ste gledali ovaj klip, nastavite da trenirate i vidimo se u nekom od narednih klipova.